Mi smo, znači, izašli iz helikoptera, on ostao u Sarajevo je pobjegao. Tako da nam je sve to propalo. Evo, da ne bi slučajno skretali na minsko polje. Ovo je problem, ovo je sada kako snijeg bio pa popadao. Znači trake budemo s jedne i druge strane. A traka? Da, ovo. Ja sam na toj. E, Super. No, pa smo. Tole je pa zdaj plin. Vse svoje velikosti. To je pa kopija Komne, gore, dole. Tole je pa znameniti Lupoglav. Pa je zelo zahteven za dostop. Predvsem pa dva dni delač. Pol tarantula. Malo še ima malo. Slušaj, imam prijatelj eno bubalo. Malo še ima. Kako neki, ne neki dan. No, zdaj končno lahko tole bajto posnamem. Ker so mi kar gnali zjutraj pa včeraj zvečer. Bili smo pa tam gor nekje. Pa še malo levo. No, zdaj smo ga pa tudi tle najdeli tale. Zeleni vrh. Tlele gor smo se basali. Ajde, lego. Ajde se na polje. Nema leze, okreti se. Neće se moći stigati. Evo, to su pa deli starega mostu, še originale. Ja sam dva puta to se prkala i više. Evo. Ma pa da, to je to. Treba zbira dnar in če bo 50 evrov nabrao, bo ruknut le dole. Kada bio slušaj, bila je stila od 22. Aaaa. I taj kuća bila je stila. Kako je na novo? Da, da, on pozira sada gore. Neko je loptu. Neko je malo igra. Najbolji. Da bi nabral 50 evrov. Ej, kaži kaži kaži. Zdaj pa pobira dnar,
Thank you.